zahvaljujući svojim divnim roditeljima sam naučila mnoge stvari kojih se držim u životu, ali negde njihova osnovna krilatica i postulat negde života i životnog vaspitanja je bio ne čini drugima ono što ne želiš da drugi čine tebi. Dobrodošli. Još jedna naša i vaša iskrena priča i krenuli smo rečima vezanim za naše roditelje. Često u životu se dešavalo da ih možda i krivimo za neke stvari, ali kada prođemo kroz ono što se zove odrastanje, shvatimo da su sve činili sa najboljom mogućom namerom. Večeras i o roditeljstvu i o našim putevima i o iskrenosti, pre svega razgovaram sa Draganom Katić. Dobrodošli. Hvala i bolje našla. Divno je kada možemo da se zahvalimo roditeljima i kada smo svoje životne postulate, kao što rekao ste, gradili upravo na njihovi. Kako su vaše iskustva? To je jako lepo. Jako je lepo kad možeš da se osvrneš i vidiš da ti je negde život bio ispunjen, da ti je bio lep, da nemaš traume, da si imao lepo odrastanje i da si imao brigu i ljubav. I to je negde što ti ostane kao kamen temeljac za sve ono dalje u životu. Pa tako ja gledam i da svoj deci prvenstveno pružim ljubav. A ljubav znači sigurnost. I znači da u bilo kojoj situaciji, u bilo kom trenutku svog života imaš nekoga koga možeš da okreneš. U njihovom slučaju to je njihova majka. I ja nisam pristalica toga da sa decom kažeš ja sam drugar njihov, mi smo drugari najbolji. Ne. Ja sam njihov roditelj, ja sam njihova majka i oni su moja deca. I bez obzira koliko god godine imali u životu, znaju da sam ja njihova majka i da je to to. Mi nismo drugovi. Otvoreni smo potpuno za sve. Ali majka to je nešto mnogo više od prijateljstva, mnogo više od drugarstva. To podrazumeva tu ogromnu i nesebičnu ljubav koju oni znaju da bez obzira šta god učinili i gde god se nalazili, da sam ja tu. Je li teško nekad povući tu granicu, dakle, i znati reći čekaj, ne, sada ovo ćeš sam raditi i sam ćeš odlučiti i ovo je samo tvoja odluka, na primjer? Pa to je najteže. To je najteže da u stvari negde prihvatite da vaše deca rastu i da su oni sposobni da donesu odluke. A s druge strane, kad pogledate dete koje je spremno da donese odluku i da stoji iza nje, znači da je tu vaš trud, vaš rad i vaš rezultat. I na neki način u tome poentirate, uslovno rečeno ili grubo rečeno. Ali zaista ste tada na dobitku kada vidite dete koje čvrsto stoji iza svoje odluke i koje je vrlo zrelo i argumentovano razmišlja o nečemu što želi da uradi. Vi se možda u tom trenutku ne slažete, ali vam na jasan i nedvosmislen način stavi do znanja da je zreo. Tu negde roditelji osete jednu vrstu sete. Deca su mi odrasla. Velika su. Možemo da budemo gotovo egal u mnogim pričama, a s druge strane osetite ponos. Ponos što se neki vaš trud i neka vaša zamisao ostvarila i što su deca u stvari postala zreli, pametni i nada sve, to uvek podlačim, jer sam ja to negde povukla od svojih roditelja, dobri ljudi. Kako su se vaši roditelji nosili sa vašim odlukama? Je li bilo suprotnosti? Jako teško. Jako teško. Nekako čini mi se, ja sam i u svojim odlukama i htenjima i željama malo bila drugačija od svojih vršnjaka. Prvo što sam želela da se bavim ovim čime se bavim. Moja majka nije baš bila oduševljena time, otac mi je davao podršku i imala sam bezrezervnu podršku zaista što se njega tiče da se bavim ovim čime se bavim, da prolazim razne audicije, da prolazim
razna amaterska pozorišta, grupe, gde sam mogla da učim ovo što je trebalo da učim. A na najveći otpor sam naletela, jer sam ja dete usmerenog obrazovanja, to je bilo davnih, davnih godina, pre 30 i nešto godina, sam naišla na otpor kod svoje majke kada sam joj rekla da želim da upišem smer kultura i informisanje i bilo je jedino odeljenje u Srbiji i ono je nosilo naziv speaker voditelj programa. Moja majka je bila očajna i rekla, pa šta ćeš ti u stvari biti? Šta ćeš negde neke vesti čitaš, nešto da radiš? Mislim, šta je to? Ne, rekao, ja imam drugu viziju. Radit ću neke velike programe, ali možda ću početi od toga. Ali to hoću da radim. Ili ću možda nastaviti sa glumom. To je još bilo čajnije. To je još bilo... još bilo, da, još bilo gore i teže. A posebno što je mene toliko, toliko sam bila usmerena ka tome da te svoje neke profesionalne snove ostvarim, da sam taj svoj neki privatni život svela na fenomenalna, lepa, draga, beogradska, velika druženja, a nisam razmišljala o porodici uopšte. I to je negde onako bilo u suprotnosti sa vaspitanjem i uopšte sa nekim moralnim i uopšte društvenim postulatima koji su bili u to vreme, koji u krajnjoj liniji sada, ajde, vladaju, ali je društvo i ljudi su mnogo fleksibilniji na ovakve odluke koje sam ja pre 30 i kusur godina donosila. Da. I nekako bili ste uvek različiti, evo kažete, dakle, kroz odrastanje i kasnije i mnoge odluke su bile ne tako, kako da kažem, opšte prihvaćenog ponašanja kao što to drugi čine. Kako ste se sa tim nosili? Dakle, sa, pa ne komentarima ljudi, nego sa svojom različitošću u odnosu na drugi. Ja prvo nisam primećivala tu različitost. Ja sam zaista sebe doživljavala, eto, ja tako mislim, ja tako hoću, ja tako želim i to je to. I stremim ka tome i to radim. Ja nisam smatrala da sam uopšte različita. Ja sam samo prosto gurala ka svojim ciljevima i ka ostvarenju svojih želja. Znači, meni je i dan danas, mislim, je to negdje. Ja tako i svoju decu vaspitavam i moja deca, mogu reći, ne spadaju u grupu mladih 19-godišnjih mladića koji misle kao većina. Ne, imaju svoje mišljenje i ja njih apsolutno u tome podržavam i njih dvojica su potpuno različiti. Malo mi je teže da pričam zato što u jednoj stvari imaju onako dijametralno suprotno mišljenje i na različite načine to ispoljavaju, pa je onda malo teško to pratiti, ali šta sam zakuvala, to sam dobila. Kada se pročitaju neki članci o vama, onda stoji ta rečenica samohrana majka. Da. Sada, koliko su zgodni ti naši srpski izrazi, nisam baš sigurna, ali osjećate li se vi tako? Ima mnogo više složnih rečenica. Da, i mnogo gorih reči. Da, reči, da. Pa ne, nisam ono, to meni samohrana, to znači šta, sama se hrani. Pa to će. Da, tako. Bukvalno prevodim, ne koristim tu nikakvu metaforu. Ne znam, to su svi naglašavali, ja nisam nikada to krila ni u trenutku kada mi se desilo. Ja sam naslovnu stranu za TV Novosti uradila možda nekih meseci i po dana pred porođaj i sve rekla u tom trenutku o nekoj svojoj odluci, da sam odlučila da to tako bude i da ću ja tako da iznesem tu priču. Da li će se nešto u budućnosti promeniti, ne znam, ali sam prosto rekla i uvek to govorila. Govorila iz prostog razloga, ne da nekome preporuči me, sad ti to uradi jer je to preporučljivo i to je lako, nije lako nikako. Nego prosto ako ti se dese takve stvari, prihvati ih i gledaj šta sve možeš da uradiš da bude svima bolje. Ali prva i osnovna stvar da objasniš deci da nisu invalidi, mislim, da nisu, da ne funkcionišu različito od druge dece koja žive sa oba roditelja. Možda ta deca koja žive sa oba roditelja žive traumatičnije nego što ti živiš sa jednim roditeljem. Znači, pođi od te lepše strane. A pođi od toga da imaš drugare koji žive fenomenalno, čiji se mama i tata obožavaju, koji imaju divnu, skladnu porodicu, zajedno putuju i onda sebi kaže, jao, vidiš, ja to želim, ali nemam to, ali imaću nešto drugo u životu. Ja ću stvoriti takvu porodicu.
pa ću ja živeti tako, eto kako, ne znam, žive moji drugari ili roditelji mojih drugara, drugarica i tako dalje. Ali ne treba to toliko mistifikovati. Ja sam prosto to prihvatila kao tako i to je tako i ja idem tako i tako živim i tako funkcionišem i... Bože moj. Kao veća i bolja sreća s druge strane nego da je bilo drugačije, jer se ne bi ni desilo, jel? Pa ne razmišljam, ne, uopšte ne razmišljam o tome kad bi bilo, da li bi bilo ili možda da je ovako bilo ili možda... Ne, to je prošlo, to se tako desilo i sad je tako. Aj sad gledamo kako današnji dan rešavamo, kako rešavamo tekući problem... kako ja želim da pomognem svoje deci, šta ja mogu da učinim sve za njih, da oni budu zadovoljni, srećni, jer će na osnovu našeg odnosa graditi svoje buduće odnose u životu, da njih što više naučim i da im što više pomognem, kao što su meni moji roditelji. Eto, ništa drugo. A sada kada onako na blic vas pitan koje su tri najvažnije stvari kojima su vas vaši roditelji naučili? Poštenje, poštenje i poštenje. To je nekako, ne mogu ništa, sve drugo što bi rekla bilo bi dublet. Zaista. Kad god sam nešto rekla roditeljima, jel da se uradi ovako ili daj da uradimo onako i sve, čuvena rečenica mog oca je bila, ali ja mirno spavam. Ja uveče kad legnem, ja mirno spavam. To je sve i tada bilo nešto, šta znači mirno spavam, pa spavam i ja, mislim, ono. Nisam šire mogla da sagledam tu rečenicu, jer logično nisam imala iskustva. A sada negde, kad dođem to i kažem, i zaista se dobro dobrim vraća. Samo gledaj da to prihvatiš kao takvo. Možda ti se ne vrati danas, ali će ti se vratiti sutra. Opet, ja stalno deci govorim, i to je jedina stvar koja ih mnogo nervira kod mene, što stalno govorim, se izražavam u poslovicama i stalno govorim ne platiš na mostu, platiš na ćupriji. Kad su bili mali, šta to znači? Pa to znači, ako danas ne naučiš, morat ćeš da naučiš kroz 10, 15 dana, mesec, 3, nevažno. Misliš da si danas previše učio i da ti to ne treba, ali nekada će u životu da se pojavi situacija gdje ćeš vidjeti, a to je trebalo. Pa onda sebi reći, aha, učio sam više, pa dobro, malo sam mozak više vežbao. Jer čovjek što više vežba mozak, što više je fizički aktivan, on će dugo ostati vitalan. Jer starost se ne vidi, ona se naravno vidi po rukama, licu, telu i svemu ostalom, ali starost se pre svega vidi po hodu. Kad kreneš da se savijaš i da tako hodaš sporije... To je malo životni stav. Da, i da imaš pogled koji je tamo negde, a ne konkretno, tada već ti počinješ da se miriš sa prolaznošću i da je to to. Ne, nego ono gledaj što duže, što čvršće da hodaš. Ja kad sam imala najteže trenutke u životu, ja kad sam imala najveće iskušenje u životu, kada sam padala, kada je to bilo, kada uzmeš i sabereš i suočiš se sa svim tim šta mi se dešava u životu, ja sam tada najispravnije izlazila. I ja sam to njih naučila. Ja sam rekla moje deci, ostavi u kući i za sebe i u sebi ono što nosiš i što ti je teško. Kad izađeš, izađi i prihvati, jer ćeš tim stavom privući pozitivno, pa ćeš na trenutak zaboraviti to loše što ti se dešava i to tako ide. Znači, izađi, privuci, otvori se. Otvori se i privući ćeš lepo. Danas je lep dan, zato što... Zato što je napolju zaista lep dan i zato što je konačno sunce i zato što ja nakon ove emisije ću otići na večeru sa svojim decom. Za mene je prelep dan. Divno. Roditeljstvo je? Roditeljstvo je ljubav. Ljubav, samo ljubav. Ljubav, ljubav, ljubav i nikad dosta. Nikad dosta. To je ljubav i odgovornost koja posle proizilazi iz toga. Verujem da je u životu moguće... Sve. Ali sve. I to je dobra poruka nekako i to da prenesemo. Jeste, jeste. Moguće je sve. Moguće je sve. Možeš da
možeš, samo nemoj da ne veruješ da nije moguće sve, jer onda nekako će ti te u životu to demantovati. Zaista je sve moguće. U narednom periodu, u budućnosti, nastojaću da budem kakva? Da budem što zgodnija. Da nastavim da vežbam, da nastavim da radim na sebi, da nastavim da pomažem svoje deci i nastojaću da se radujem tome što ih sada čekaju prijemni ispiti i upis na fakultet i ja sebi kažem da radovaću se jer će se oni radovati zato što će uspeti. I za sam kraj sebi čestitam na čemu? Na odlukama. Sebi čestitam stvarno na odlukama. Možda nedostaje nekog malo dužeg razmišljanja o nečemu, ali nikada me do sada nije prevario. Taj osjećaj da će to biti tako dobro i ja to vrlo brzo rešavam, znam dobro šta hoću. Svi vole da idu sa mnom u šoping. I u šopingu, negde kad smo u inostranstvu, ja jako brzo odlučim. Da, ja znam šta hoću, šta želim, kako to treba da izgleda, koja će to biti marka, kako... Ja znači tap, i za čas posla ja kupim sebi sve ono što želim. Tako smo pogrešili, nema veze. Nema veze uopšte. Ali obično žena, ajde da pregledam, da pogledam. A muškarci tek pa nisu najteže za kvorim. Sada to sad i odmah nekako se čini u poslu da pomaže, pogotovo kada treba preseći i doneti neke odluke. Šta se dešava sa privatnim životom? Odnosno, dakle, nekad možemo na prečac doneti možda neke odluke ili je pak to... Dobro, zapravo takođe, jer je to onaj prvi impuls, a nema posle razmišljanja i reciklaže. Možda i u životu također sam donosila odluke brzo. Možda sam nekad i pogrešila. Jako mlada sam se udala, sa 22 godine, da je moj prvi brak je trajao samo 6 meseci. Negde sam ga zaboravila, potisla, ali sam se udala zato što sam jako zavolela. I onda jednostavno, on je bio stariji od mene nekih 10-12 godina i on je baš bio u tom dobu za ženidbu. Ja sam tek završila fakultet i na to prvo pitanje, posle nekoliko meseci zabavljanja, hoćeš da se udaš za mene, meni je to tako bilo divno, ona princeza i princ. Da, hoću. A posle su naišli problemi i posle smo videli da definitivno nismo jedno za drugo. Jako brzo se to nekako završilo, kao da se nikada nije ni desilo. Ja sam se vratila u ono isto moje društvo, na isti onaj način sam živjela kao što sam živjela pre toga. Kao da sam odživjela jednu epizodu koja nije bila moja. A eto, tada sam odlučila jako brzo i eto, pogrešila. A odlučili, verujem, jako brzo da se raziđete. I to je nekako bila brza odluka. Da, jako. Brzo. Ali hrabar. Da. I to je bila jedna odluka koja je u stvari više negde bila njegova nego moja. Ja bih možda, on je negde bio izreliji i svesniji toga da ako budemo ulazili dalje i dalje, da zaista smo potpuno dva sveta različita, što bi rekao Toma Zdravković. I zaista to ne bi vredilo ništa. Tako da je dobro što je on bio realan i... što je video da je kraj zaista. Ja nisam zapravo žela da se menjam. I tako kad sam bila mlada, nekako sam bila još više ubiđena da je sve to što radim jako dobro. I onda da je i taj način mog života u tom prvom braku dobar i pravi. A jednostavno, tolerancije nije bilo mnogo, pogotovo prema nekom izlaženju onog drugog, pa i nekim drugim ženama. Ja tada u 22 godine nisam mogla da imam toleranciju te vrste. Za mene je moj muž trebao da bude apsolutno samo moj princ. A to znači da i danas drugačije razmišljate? Pa danas sam malo tolerantnije. Danas malo drugačije gledam sve to i nekako razmišljam o tome da u životu i mogu da se dese neke situacije i da nije
nije sve samo crno i belo, da čovek mora da sedne, razmisli, vidi negde kako stvari teku, da li može nekada i da oprosti u nekim situacijama, da li njemu neko može da oprosti. E, i te zrele godine su dale više tolerancije. Kad sam bila mlada, dakle, definitivno sam bila mnogo odsečnija u takvim odlukama. Ja, recimo, retko plačem. Mene je malo ko imao prilike da vidi da plačem. Čak i kad su bile neke jako tužne stvari u mom životu, kada je otišao moj tata i sad skoro kada je otišla moja mama za uvijek. I to su bile onako neke strašne stvari za mene, ali ja jednostavno nisam mogla da plačem. Toliko mi je bilo teško. Ali sam učinila sve da i taj oproštaj od njih bude takav da slavimo neku lepotu njihovog života i njihove ljubavi, da to bude eto, sa nekim njihovim lepim pesmama. Uz Kemala Montena, uz Arsena Dedića, uz neke stihove. I eto, činilo mi se da na taj način, u stvari, negde i kod drugih ljudi budim emociju da se sete svih onih divnih trenutaka koje su proveli sa njima. Eto, tako negde. Da. Oca pominjete često u nekim intervjuima i mi smo ranije razgovarali. Čini se da je on utkao mnogo u vas kada je u pitanju ljubav prema umetnosti. Verujem i majka Toplinu kako to dolikuje, ali otac je negde bio jaka figura. Da, oni su bili potpuno različiti. Tata je bio još predratni inženjer, jedan onako interesantan čovek koji je mnogo volao Pariz. Čovek koji je bio osnivač vojne industrije, je bio jako uspešan menadžer, pazite, još od 46. godine, bio partizan, ali tu bio neki komandant autobataljona, ali čovek koji je volao strašno poeziju i koji je u stvari dugo bio ilegali, intelektualac, zanimljiv jako. A mama je bila princeza iz Krunske ulice, voljena, mažena, pažena, kao treće najmlađe dete, treća najmlađa ćerka, školovana u nemačkim internatima, koja je govorila nemački kao srpski. Dakle, pomalo zabranjena ljubav između njih dvoje, jel? Da, potpuno. Još u to vreme dok je tata ovde bio ilegali, moj deda je na to gledao drugačije. Znači, mama je pravila te čuvane žureve, ona je stalno pričala Mirjam o žurevima i tata, ali moj otec nije tu dolazio. To su dolazili neki drugi gradski dečaci. I eto, negde kada je došlo do oslobođenja Beograda, eto, tada je negde planula ta njihova ljubav i onda su zajedno posle toga nastavili svoj život. A mene i uvek bili negde jedno. Mene su dobili kasno, posle 20 godina braka. Moja mama je tada imala 40 godina, moj otac 50 godina. I posvetili su se meni, ali baš onako, jedan i drugi kompletno. Ja sam čitala Rat i mir u osnovnoj školi. Ja sam u statu slušala najlepšu poeziju. Ja sam sa njim putovala po svetu. On mi je pokazivao sve te neke lepe stvari koje ja sada želim da vidim. Upoznavao me sa istorijom koju je mnogo volao i sam je napisao 3 knjige. I negde utkao u mene to što sam i ja sada. A mama je jako volala život i od nje sam verovatno nasledila taj osmeh, od oca toleranciju, mir noću. Moja mama je otišla sa 93 godine, a da je prethodnu godinu dana bila u Budimpešti. Dakle, energija je s njene strane isto. Energija fantastična i tako. Tako da je to u stvari jedan tako fini spoj. Jako često ih se setim i setim se uvek nekih trenutaka naših zajedničkih letovanja u Dubrovniku i terasa. Tada su bile one čuvene terase u restoranima. Kupari i Besame Mućo i mama i tata igraju tango. Znači, negde su uvek bili zajedno i neverovatno, eto i ja sam vaspitala svoju decu i to mi je uvek bilo, recimo, neverovatno, njih dvoje su uvek imali
isti zaključak i nikada se nije videlo da jedan vuče na drugu stranu, drugi na drugu. Oni su očigledno negde svoje stavove usaglašavali kad ja nisam bila tu. Ali uvek jedinstven stav i znalo se jednostavno, to su te onako stare porodice kako su živele, jel da? A to je ono, ne znam, idemo zajedno i u pozorište, idemo zajedno u bioskop, na festival, to su festivali bili muzike, aktualni i onako jedan fini uticaj sa njihove strane, zaista, koji možda ja nisam mogla tako sa mojom decom. Moja deca su odrasla drugačije, ali današnje generacije odrastaju tako. Sve je drugačije. Ali moja deca nisu odrasla mnogo sa mamom i tatom. Ja sam mnogo radila i uvek birala divne dadilje da budu kao Mary Poppins. Da onako budu kreativne, zanimljive, mlade. Ali ja sam zaista mnogo radila i ne samo kad sam ušla u privatni posao, nego i pre toga. Dok sam radila u državnoj službi, ja sam išla i na posao i popodne na postdiplomske i na specijalizacije i mnogo putovala u Sloveniju gde sam učila opet neke druge veštine, kompjuterske. I moje deca su mnogo bila sama. Ali eto, ja sam se trudila da im kvalitetno osmislim vreme, da mnogo putujemo, da mogu da ide da vide svet i da se druže sa mnom, da idemo na neka zanimljiva mesta i eto da im ja pričam o svemu. Ali oni ne liče na mene. Ja ličim na svog oca i tako nekako i pričam i doživljavam svet, ali oni su drugačiji. Ja osjećam, recimo, tu emociju i kod sina i kod ćerke, ali nikada se ne priznaje to na taj način. Nema tu te velike ljubavi prema poeziji, ima prema putovanjima, prema gradovima, ali posao, realnost je mnogo kod njih na višem mestu nego kod mene. Ja još uvek onako pred san pročitam po neku pesmu i uvek imam mnogo knjiga ispod kreveta i onda nekako i uzmem malo da čitam neku istoriju i malo filozofiju i obavezno malo neke poezije i neki putopis i recimo tako nešto. I to je opet taj multitasking, malo jedno, malo drugo. I sve vreme je upaljen televizor, znači ja negde pogledam malo neki film, ali dajem prednost tom štivu ispred mene. Kod njih se ne živi tako. Da, drugačije su vremena i nekako danas se ljudi više boje povređivanja, pogotovo u emotivnom životu. Kako ste se vi, Majo, ponovo zaljubili, dakle, osmelili da krenete ponovo u brak? Pa, jednostavno, teško sam doživjela. Doživjela sam to u stvari kao svoj poraz. Ajde da tako kažem. To je bilo ono, ja sam pogrešila i nešto se to desilo tako da ja nisam dobro odlučila. Nisam dobro nešto uradila, nisam dobro odlučila. Čak, eto, razgovarajući sa mojim roditeljima, u jednom trenutku sam ocu rekla, pa i ti si mi rekao da je to sve dobro, divno, da je on divan čovek i tako dalje. On je rekao, da, ali ko je mogao da zna sve to? Ali ja sam u tom trenutku kad se to desilo odlučila da odem iz grada i da se malo osamim, da ne bi bilo onog vraćanja, dođi, ajmo da pokušamo, ajde ovako, ajde onako, jer je već ličilo da će biti tako. I onda sam ja otišla u jedan gradić u Vojvodini, Rumu, gde je živjela moja najbolja prijateljica. I onda sam tamo uz jedno potpuno novo društvo, jedan potpuno drugačiji način života, nekako zaboravila uz tamburaše. Tamburaše sam zavolala mnogo, najviše, i dan danas volim tako da odem. A tada su bila aktualna ona odlasci u vojsku, pa ne znam, tako neki ispraćaj i tako. I onda su stalno tamburaši bili i ovde i onda moja Nada je uvijek govorila, ej, ajde, sad ćemo kod ovoga, sad ćemo kod onoga, idemo u Pećince da čujemo, a tamo svira Kumić. Koji Kumić? Ali uglavnom, ali idemo. Ali je bilo mnogo lepo i uz to negde, kad vi slušate muziku i negde vam je onako i teško i lepo i sećanje, čovjek u stvari preboli. Ja sam se vratila u Beograd posle 2-3 meseca, čini mi se potpuno oporavljena,
i zaljubila se ponovo. I dakle, život nagradio. Život je nagradio i nekako je prošao moj život tako, potpuno. I bilo je mnogo ljubavi i ja sam sva srećna zbog toga, zaista. Jer sam negde zaista imala mnogo ljudi koji sam voljela i oni koji su mene voljeli. I ja mislim da je to negde strašno važno. I sad, skoro pre nekih godina dana, na jednoj promociji, vidim se sa čovekom eto, koji je bio moja ljubav pre mnogo godina, znači, baš negde posle tog braka i on je otišao u Kanadu međuvremeno i vratio se i mi sedamo i sad ono, nismo se jako dugo videli šta se dešavalo i ja taman da zinem, da pitam ono šta ti radiš i tako, on kaže češ, samo nemoj da mi pričaš o poslu i o tome šta si uradila ovo ono. Reci mi samo jedno, to me interesuje, jesi li volala, jel ti bilo lepo svih ovih 30 godina. I ja njemu kažem da, znači to je važno. Jeste, volala sam mnogo i volali su mene i bilo je tako divnih ljubavi koji su me nosili, osjećanja, sve onako najlepše. I on kaže, e vidiš, to me je interesovalo, to je lepo. To je jedino što je važno. Jeste. I mi kada danas je divan dan, zato što? Zato što sije sunce i zato što su osmesi svud oko mene. Muzika je? Najlepša stvar na svetu, uz nju se voli. Želela bih da? Želela bih da svi budu jako srećni, moja deca, moji unuci, i da svi vole Naksi Radio najviše. Oprostiti znači? Oprostiti znači biti tolerantan prema mnogo toga i treba uvek oprostiti. U budućnosti nastojat ću da budem? Da budem vesela, srećna i da uživam u svakom trenutku. I za sam kraj, moja poruka vama, odnosno njima je? Moja poruka vama je da iskoristite svaki trenutak i svaki dan za osmeh, za sreću, za ljubav i da nađete osobu svog života. Ovu emisiju obično krećem sa pitanjem kako si. Izvanredno. I šta hoću da kažem, da li ti danas možda to pitanje smeta kada ti neko postavi? Pa smeta mi... Smetalo mi je, da kažem, u trenucima kad sam zaista bilo loše, jer mi je bilo dosadno da govorim da nisam dobro, onda sam baš pitala svog terapeuta, pa šta da kažem, jer to su ipak dobri ljudi koji brinu za mene, a mene to nervira. Pa kaže, reci da radiš sve da ti bude bolje. Ali stvarno sam dobro i mislim da je... Na neki način čak nebitno, Gospod zna kad nam je došlo vreme da idemo u drugu dimenziju, ali strašno je važno da dok smo ovde, da uspemo da shvatimo da su misli naš raj pakao, da ih očistimo i onda se automatski osjećaš dobro. Mislim, ja kad mi nije dobro, znam da zato nije odgovoran niko drugi nego moje misli. Da. I to je veliki napredak u mom zdravstvenom stanju. Da. Kada druge ljude pitaš kako su i generalno kada jedni drugi pitamo kako smo, misliš li da su zapravo to iskrena pitanja? Pa niko nikog ne sluša. I na ulici, znaš, onaj fazan, ja sam to prepričavala, ali zaista smešno. I srela sam jednog poznate ličnost i on je malo nagluv i pitao me, ali on je bar nagluv, drugi nisu nagluvi, drugi su kao, kako se kaže, emotivno nagluvi. I onda on kaže, e kako si Sidora, ja kažem, a smešim se, kažem, pa evo imam kancer, divno. Hoće ti kažem, niko nikog ne sluša i to kako si je postalo ono how do you do. Ali sa druge strane, tako je vreme, da prosto ljudi su toliko izbezumljeni brigama, šta će biti, kako će se desiti, u stvari niko nikog ne sluša. Ali znaš što je najcrnije, ne slušaj ni sebe. Da, da. Tu počinje problem, nešto ne slušaš druge, nego
uopšte ne slušaš šta ti tvoje telo, šta ti tvoja podsvest, šta ti tvoja duša govori, šta ti srce govori. I to što mi ne slušamo prijatelja, komšiju, majku, oca, sina, je samo posledica toga što u stvari ne slušamo svoje srce. A kako tumačiš taj fenomen zapravo? Ko je utišao taj naš glas? Šta se desilo? Jer nekad ga i ne prepoznajemo. Pa najčešće ga ne prepoznimo i ne znamo više ni ko smo, ni šta smo, ni šta želimo, nego samo brinemo i bavimo se prošlošću i budućnošću. Pa programi. Znači to ono u čemu se slažu i savremeni psiholozi i epigenetičari, da čak geni naši nisu naša sudbina. Ti imaš danas ljude koji urade genetske testove pa vide da imaju recimo nasledan genetski problem oko nekih teških bolesti i oni se izbezume. Međutim, savremeni epigenetičari kažu ne. Genetika nije sudbina. Znači, naša sudbina je naša okolina i mi sami. Ono u stvari kako ćemo se postaviti prema onom što je zadati kod. U tom smislu šta je program? Programi su problem. Programi koji su nam destruktivni, programi koji su nam ubacivani od detinjstva, nesvesno. Može majka da te jako voli i otac, ali da ti ubace jako heavy destruktivne programe, da ne govorimo o školama. Svaki program straha, svaki program netolerancije, svaki program brige, svaki program nemogućnosti bivanja u sadašnjost je destruktivan program. I onda prosto smo prinuđeni da radimo na tome i to je jedna vrsta edukacije, mislim, jel da bi ti u stvari bio edukovan roditelj, emotivno edukovan roditelj, ti moraš prvo da radiš na sebi da bi znao dete šta da savjetuješ. Ljudi često decu savjetuju, bacuju im strašne frustracije, jezive brige i tako dolazi do destrukcije. Šta su tebe tvoji roditelji savjetovali u najranijim godinama? Pa ja negde duboko verujem da svaka duša bira svoje roditelje. I ja sam prošla različite faze, nekad sam bila i zapitana što sam se tako opredelila. S druge strane, retko ko je imao život kao ja, stvarno putovala sam sa ocem svugde po svetu. I jedna od glavnih dobrih programa koje sam dobila kod Dimitrija je to što on strašno pozitivna osoba i što šta god da se dešava kod njega je sve dobro. Idemo dalje, sve je pozitivno, sve je dobro. I treća dobra stvar je, da kažem, to što naprosto sam se naučila stvarno kosmopolitskoj toleranciji. Ja negde mislim da je kvintesencija bivanja na ovoj planeti i da zato imamo toliko i različitih religija i različitih ljudi i različitih opredeljenja da se naučimo o toleranciji. Neki programi mojih roditelja su svakako nesvesni. Ne zameram im ja to danas, ali recimo mislim da sam to primila kao destruktivan program, to je prezir prema materijalom, prema novcu, ideja da intelektualci ne treba da imaju novac, da je to nešto loše, to ti je recimo program da ti praktično prezireš novac. Ja sad moram učestvati nekoj, ja se šalim sa svojom terapeutkinjom iz Beča, rekao pa da i čitala sam tog Patka Baju, taj me isto programirao loše. Ali eto ti primere, znači kako iz najbolje namere, to je nekoliko generacija intelektualaca i prosto meni je ubačen program da se intelektualni rad ne vrednuje, da je prirodno da nas niko adekvatno ne plaća našem znanju i talentu i to nije nešto što su opet moji roditelji sami izmislili, nego su to dobili od svoje mame i tate. Da nije pristojno tražiti, budi skroman. I drugi program koji takođe za mene ispao jako destruktivan je, a to je, da kažem, pogrešno shvatanje empatije, to je da ti je svako bliži nego ti. I moj muž se šali sa mnom da kad bi neko rekao Isidora pobrišta malo aerodrom ovde, ja bih krenula i brisala. Znači nema onog, ok, prvo mora zaista da volim sebe da bi naučio da volim druge. Mislim da je to malo i balkanski globalni program, da se misli, brka se ljubav prema sebi sa egoizmom i samoživošću i onda nas uteruju u stvari u jedno nipodaštavanje, da kažem, sobstvene ljubavi prema sebi koje nužno vodi do autodestrukcije. Ali to su zaista nesvesne stvari iz najbolje namere. Znači, budi divan, svima učini, svima uradi i na kraju, jel, presvisneš. Gde si ti tu? A čemu su te deca tvoja naučila kroz ovu veliku, tešku, ali opet, dakle, kako kažeš, situaciju koja te je naučila životu? Pazi, deca su pre svega veliki blagoslov da ih dobiješ na čuvanje.
Mi ovdje imamo ideju kao deca su moja, deca uopšte nisu moja. Ništa nije moje na ovom svijetu. Ni moj muž, ni moja deca, ni moj stan, pa čak ni moje telo. Sve je to privremeno. E sad, deca su ti hipertrofirano ogledalo svega onog što si ti. I ja, evo, pričala sam ti u šminkarnici, kako se menjaš, ubrzavaju se stvari. I onda sam imala situaciju, na primjer, da imam jedan vrlo neprijatan dijalog sa majkom, gdje sam ja potpuno bez razloga počela da napadam je i da se obreckujem i ne znam šta. Mama je to dobro izdržala, otišla, pojavila su moja deca za pola sata i onda su oni počeli bez razloga da viču na mene. Ja sam počela se smijem. Jer sam shvatila u stvari koliko je sve ogledalo. Koliko ono se mi ogledamo u našim roditeljima, a deca u nama. Tako da su meni moja deca ono veliki učitelji svih mojih grešaka. I svih mojih radosti, i svih mojih dobrih strana, i svega onoga što bi trebalo da ispravim. I to je veliko učenje. To je veliko učenje na njima, da vidiš koliko je zapravo si odgovoran, koliko si im ubacio podsvesnih loših programa koje beagi sve u najboljoj nameri. Da, da. Pa da ispraviš ono da, što ispraviš, sada... Da, ispraviš, da, jer uvijek ima vremena. Da, uvijek da. Ima vremena. Kako danas gledaš na partnerske odnose? O, to je najteže učenje. Mislim, to je zaista najteže učenje i ja sam pre svega uvijek bila jako ljubavno ambiciozna i uvijek sam ono htjela da imam najveću ljubav života i da je to wow. Film, knjiga, roman. Film, knjiga i to sam htjela i to sam dobijala. Htjela sam puno strasti, burne reakcije, sve što prizoveš, to ti dođe. Partnerski odnosi su veliko učenje. Znači, pre svega shvatiti da na neki način mi nemamo pravo na tu drugu osobu. Da on također da je individualna osoba koja je Božja ličnost, Božja čestica. Mi žene, ja bar sam jako posesivna. I jako u tom smislu bila agresivna i zahtevna. I onda prosto to moralo sve da me klepi, da naučim da se ponašam i da respektujem tu moju drugu polovinu. Jer ukoliko nismo svi jedna celina, onda ne možeš da imaš partnerski odnos. Priča o drugoj polovini je glupa. Mislim, mi moramo da budemo sami, kompletni, celi i da ne kažemo ja zavisim od tebe. I tek kad smo celi, onda u stvari zaista možemo u tom trouglu Bog partner mi, da imamo zanimljiv, dubok, emotivan, fizički, seksualni, kakav god hoćeš odnos. Ali i to se uči. Mislim, to se sve uči i meni je smiješno kad ljudi kažu jao, ne znam, muž mi se propio ili muž mi dovoljno ne zarađuje ili ovi frajer je ovako. Imaš iskustvo nekih od najvećih svjetskih terapeuta koji egzaktno s imenom i prezimenom pišu. Znači, ne dođe uopšte muž da se menja, dođe žena da se menja. Automatski se ta osoba za dve nedelje promeni. A nema ono da mu čangrizaš, nemoj to da radiš, nemoj da se kockaš, nemoj da piješ, nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ovo. Pazi koja je to frekvencija, pa to je katastrofa. Tako da ja znam da u ovom, da kažem, prividu materijalnosti koja je jako relativna, jer svi mi vidimo ovaj svet drugačije, ljudi misle da je to glupost, međutim verujte da nije. Znači, bukvalno kada središ svoje misli, središ će se i tvoj muž, ne moraš uopšte se razvodiš, puno jeftinije. I jednostavnije. Kao što ne možeš da menjaš decu, a ne možeš da menjaš roditelje, onda na njihovom primjeru shvatiš promeni sebe, promenit će se i oni. Da, kažu kad nam je neophodna ljubav da je damo nekome. Ali kako da je daš kad je prvo nisi dao sebi? I to je ono što meni bilo zanimljivo. Svi kažu kao pa daj ljubav, daj ljubav. Pa čekaj, kako da je dam? Moram prvo da se napunim. To je kako da daš ti pare na ulici prosjaku ako nemaš leba da jedeš? Da. Nemoš ti daš prosjaku. Ti prvo moraš da obezbediš sebi novac, a onda možeš drugima da daješ milosrđe. Tako i sa emocijama. Znači, stvarno tu kreće ta pumpa. Bog, ti, punjenje sebe, prihvatanje sebe. Jel, pazi, biti perfekcionista, to je isto problem, da kažem, kao i nemati nikakve ambicije u životu.
Jer nikad zadovoljan, nikad dovoljno dobro. Dovoljno dobro. Onda uzmi bič pa kreni, mislim. Da, da. Znaš, to što ja deklarativno, recimo, kažem volim Boga, poštujem, postim, odlazim na liturgiju, to ne znači da sam ja u stvari onu osnovnu zapovest Božju. Ljubi Boga svoga, ljubi bližnji, ljubi sebe, a u sebi, u tebi je Bog. Znači, šta ti vredi, imaš tu genijalnu rečenicu u Bibliju, pa ne vredi ti vredi ništa ako nemaš ljubavi. Možeš sve da radiš savršeno i da misliš da si moralan i sve, a jedna bludnica ovakva, onakva, sve može da ima ono kvantni skok i više ljubavi nego svi ovi što su 40 dana se samo kažnjavali. I ne samo to, nego žena radi onako kako misli da treba da radi. To je priča o kamenjovanju bludnice, ali mi to shvatamo metaforički. Mi smo skloni tome da kažemo ovo je dobar, znači osuđujemo, osuđujemo narkomane, osuđujemo homoseksualce, osuđujemo komšiju što je ovakav, osuđujemo ljude različitog političkog stava. Pogledaj koliko je negativnosti na internetu. Samo što se ne ubijaju, ovaj glas za ovog, ovaj glas za onog. Da kažu ljudi sa kojima si bliska, u čemu si se najviše promenila? Pa meni je tu muž zanimljiv. Meni je tu negdje Nebojša zanimljiv, jer on prosto me najviše zna i onda... Doživljava novu ljubav. On doživljava zaista novu ljubav i povremeno se jako čudi, jer zna koja bi bila moja tipična reakcija, a koja bi pre, na primjer, kad se desi neka takva situacija, a dešavala se u životu često, da me nepravedno za nešto optuži se, ja bih prvo strašno dugo plakala, pa se jedila, šta ja to trpim jadna, pa bih onda tražila da on zove medije, pa da, znači, od te takve proste situacije do hendlovanja nekih situacija koje se tiču naših međuljudskih odnosa, problema sa decom, svaki dan, svaki čovjek ima neki problem, reakcije na neke globalne nepravde, jer ja sam pre bila osoba koja vjerovala da možda ispravi sve nepravde u ovom svetu. I svuda će da savlada na miri. I sve će biti savršeno, ne shvatajući da u stvari, kako bih si rekla, sve se to dešava s nekim razlogom i svako iskušenje ima svoj razlog i ti možeš da pomogneš čoveku konkretno tako što ćeš mu dati dobru reč, molitvu, novac, ali jedna od najpogrešnijih stvari je da se učestvuješ sa njim u destrukciji. I zato se smatra da je recimo sažaljenje jedna od najdestruktivnijih emocija. Ja sam preznala kad mi se javi ljudi pa imaju sličnu bolest kao ja i onda sa njima plačem sati i sate. I to je užas. I onda sebe urnišem i meni pada imunni sistem. Jel znaš ono kad kažu doktori ne mogu da operišu rodbinu? Jer su emotivno nestabilni. E pa tako ti u svakodnevnom životu. Znači onog trenutka kad shvatimo da je samo sažaljenje i sažaljenje destrukcija, da postoji milosrđe i ljubav, to je pomaganje, ali mi prosto sa žaljenjem urnišemo sebe. Tako da ima mnogo, znaš, tih stvari i meni su oni isto gledali, kažu, vidi mama, ona bi pre... Ovako i onako. Ovako i onako i prijatelji. Da, da. Mislim, pre svega negde i povređenost i druge strane taštine. Znaš, nama to izgleda kao... Kako ja da budem povređena. Šta ja sad, šta meni tako divno i krasno da se ovo... Pa kakve to veze ima? Zašto mene da boli i zašto meni da kažu? Sa druge strane, znaš, većina psihologa će ti reći ono što je važno. Pa čekajte, vi ne ostavljate otvorena vrata kad izlazite iz kuće, vi ih zaključate. Zaključite ta vrata. Ako se vi bavite, šta je rekla komšinica Mica? Šta je ovaj napisao destruktivac na internetu? Šta? Pa čekaj, ti tome daješ snagu. To raste, to raste. Posadi cvet, pročitaj knjigu, operi veš, pročitaj poeziju. Ne daj snagu destrukciji, zaključaj ta vrata. Znači, pošalji mu ljubav, zaključaj vrata, ne bavi se tim. Prežvakavanjem, naši mediji vole da prežvakavaju destrukcije, ali destrukcijom, prežvakavanjem ti hraniš, ona raste, ona raste. A meni ovaj rekao, ovaj mi je rekao, ona mi je rekao kako... Sve misli koje se hrane
Rasto. Ti bre, uradi nešto drugo lepo. Da. Postoji još jedan segment ove emisije koji je u svakoj emisiji prisutan i ja ću započeti rečenice koje ćeš ti završiti svoju asocijaciju. Danas zasigurno znam da je život... Da je život najlepša bajka koja postoji. Opraštanje je... Opraštanje je nepotrebno, jer kad nekog razumeš, ti ga voliš i ne moraš da mu opraštaš. Opraštanje je uvek znak da si ti malo bolji pa imaš razlog da nekom oprostiš koji gori. Jedna od najvećih manipulacija je opraštanje. U kom smislu? Pa znači, oprosti, oprosti, oprosti. Pa kako da oprostiš? Ako voliš, nemaš šta da oprostiš, ti samo voliš. Moja najbolja osobina je? Moja najbolja osobina je... Moja najbolja osobina, ne postoji jedna, ima ih jako mnogo. Ajde, 3, 4, 5, koliko padne na pamet. Ogromna otvorenost. Znači, možda zaista je to najbolja moja osobina, što sam jako otvorena i što sam prijemčiva da se menjam i što sam prijemčiva za druge ljude. Otvorenost je broj jedan i jedna prirodna veselost. Znači, ja sam stvarno ono, neverovatan optimista i veseljak i to je eto druga moja najbolja osobina. Strah je? Strah je drugi pol ljubavi. Svako od nas ga ima. Međutim, moramo da shvatimo da se strah ne sklanja tako što ćeš se boriti protiv njega. Nego što ćeš ga prihvatiti. I tu je velika zabluda. Nema borbe protiv straha. Prihvati svoj strah, zagrli ga, suoči se s njim i onda će otići. Šta znači zagrliti? Biti svestan, reći ja se bojim i okej. To znači, apsolutno, ja sam radila to, pošto sam, mislim, 4 puta bila na ivici smrti i ja imam eshatološke strahove i najrazličite strahove i onda sam radila te metode. To znači, bukvalno pogledi strah u oči, nek te trese, ma plači, ma viči, ma pusti ga da ti, posmatraj ga, posmatraj ga. Gledaj ga. I čim kad ti posmatraš, kad ti shvatiš da ti nisi samo tvoj um koji je zahvatio taj strah, tog trenutka on će se raspršiti. Dok god, a ovo društvo te tera, ti si jak, bori se, ti si jak, bori se, bori se protiv, bori se, čim se boriš protiv nečeg, to drugo raste. Raste i kancer, a raste i strah. Ne, prihvati. Onog trenutka kad prihvatiš, kad zagrliš taj svoj strah, kad si svestan njega, kad ga posmatraš, tog trenutka on bude i lagano nestaje. Nadam se da... Da ću uvek biti nasmejana. Vera je... Vera je... Vera je kada kažem ja znam da postoji. Ljubav je... Ljubav je služenje drugom. Bojim se... Teško da ću odgovoriti na to pitanje. Idem ka tome da se ničega ne bojim. Najmirnija sam kada? Kada sam u harmoniji sa sobom. I verujem da ću... Da ću uspeti da budem dobra baka. Smeh je... Život. Greška je? Svačina. Svako greši. Jedinstven znači biti? Svoj. Najviše sebe volim kada? Se smejem. Najmanje sebe volim kada? Samo ono što bi rekla moja ćerka, patetična. Kad mi ono zaigra brada. Kada me neko naljuti, sebi kažem? Ne kažem sebi, njemu kažem. Aha, dobro. Sebi ne. Kažem mi sebi, šalim se, kažem sebi. Budalo jedno. Volila bih da... Volila bih da... Naprimjer, godinu dana sedim na nekom fenomenalnom mestu, gledam u more, stvarno, ne ovo moje naslikano, i da slikam to u šta gledam. I za sam kraj, happy end je... Pa happy end je kontradikcija na dijekta. To sam je napisala u nastavku happy enda, mom romanu Majke mi bajka, jer kad je nešto kraj, kako može biti srećno? Da. Znači, happy end je zapravo srećan kraj
za mene uvek znači samo srećan početak. Pevam u meni je... Opet srce, ljubav, šta? Mm-hmm. Pa da, šta drugo, da. Mm-hmm. Muzika je... Oh, muzika je život za mene, zaista. Moj način života, sve. Mm-hmm. Uspeh je... Trajanje. Ono što me najviše nervira i povređuje, a potiče od ljudi, je... Pa licemernost, valjda. Znate, nekako to laž, licemernost, to mi se ne dopada. Kao osobine, mislim da ljudi mogu sve to da razreše iskrenim razgovorom. Srećna sam kada? Kada pevam. I za kraj, moje srce kaže... Moje srce kaže... Živela muzika, živeo džez. Živela ljubav. Živela ljubav uvek, pa to je moto, jel? To je moto. Da, uvek ljubav. Glasam samo za ljubav, da. Poštovani gledalci, čuli ste. Dakle, pre svega hvala i vama na vašoj pažnji i pokušajte da budete umetnik svog života. Nije tako teško imati određene izbore, iskoristiti ih, reći ne, kada smatrate da je to pravi odgovor i biti svoj, dakle, imati svoju modu, svoj stil i svoje postulate življenja. Prijatno veče, vidimo se naredne nedelje uz neku novu i iskrenu pre svega priču.